Risonja. Braća Blažević. Dobio je 150 kila od zadnjih puta. Znao kada je bio ovdje. Risu. Risu. Arkadaš, šta kaže Arkadaš? Kažem, ovo je kamion, nije to. Šta kaže Arkadaš? Pa pogledaj isto CNN, sve s telefonima, bog ti iz Turske je došlo, pogledaj ovu. Sve snima. A, Jozune. Pogledaj telefona, isto CNN, bog te vidio. Džijan, šta kaže, šta kaže, ne, hoće pitat nešto. Kaže, u Artvin gradu, nema ovako veliki, kaže, ali u Mula, na drugi mjesto u Tursku, kaže, tamo ima ovako velika. Ja, a kod nja nema nači. Nema. Teška kategorija, ovaj, znači... A nije skup, jedno 20.000 eura. Jel da? nije malo. Haja. Kao Mercedes, ja. Mlad. Bik, što je najbitnije, oće borbi. Oće borbi. Porsche. Yes, najdva najma. Ide, ide, oba dobra. Idemo dalje, nastavlja se. Jozun traži protivnika. Ne bira čovjek. Daj, miram, pogledajte.